Aleťo, ty si zoveš tako? Tako nie, ja ty si čo, šálka, tako? Hej, tady málo, tady málo. Ne, opravdu, tako. Ty si čo šálku a ja sa vyžem, tako? Izvore si kladu šaš, pomešal sam ponov. Dobar, Delija, reci ti nevi tebi ti mogla da budu. Šta hoćemo za tebe da napravimo? Srce, ali ajde ti srce nešto još napravimo, može? Da li ti voliš, ko je ovo boja? Ljubičasta, jeste ljubičasta? Sad je ovako, pa ovako, izdrži mi ovo, molim te. E, a šta je ovo, ko je ovo boja? Može, kako može? Nije može nego... Ha, rose. Dobro, sad je ovako, pa ovako, a sada ovako. E, a sada, pogledaj ovo. Sada ćemo probati da napravimo... Šta? Šta misliš? Šta ćemo probati da napravimo? Kako? Srce! Srce! Ko je rekao srce? Ja! I lupio... Ne, niste mi lupili kako, ne možete da lupite. No, samo ja mogu da lupim. Ne smem ni ja da lupim, tako? Nije lijepo lupati. No, šta lupamo? Nije ovo... Hajde da čujem, ko može da pogodi, šta je ovo? Ajde, nije srce, to smo već rekli. Ovo je nešto drugo. Šta? Žvaka! Kako? Balon! Pa jete, naravno nije vada žvaka. Nemo da jedete vi ove balone, ovo se ne jede, tako drugari. Hop, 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 ovako. Ej, drugari, nešto vas nisam pitao. Hajde da vas priupitam, da li se vi možda slučajno bojite balona? Onda to kad pukne balon, jesu boji njegov kad pukne balon? Pa naravno, nema potrebe da se bojimo. Ako se bojimo, mi ćemo, onda stavit ćemo ovako pred piće. Ako se slučajno tako bojimo, mi onda tako stavimo... Pa niko se ne boji za ne vidjeti. Da, jao! Ej, jao! Jao, nakad je vas. Jao, pa ti malo. Stani malo. Ej, stani malo. Pa nije ovo sve, to je šta? Ko zna? Mašta! Jeste, mašta može svašta, ali... Ne. Kako? Kruna! Ko je rekao kruna? Stani malo da vidimo da je to kruna. Pa vidi, da vidi. Kako je mašna? Ko je rekao mašna? Ja. Ti si rekao mašna? E pa nije mašna, ovo je... Kruna. To si ti. Nisam ja. Stavljivako, da vidimo. Hop. Hop. Da vidimo. Oj, stavljivako. Jao. Pa nije to malo kvare, to je kipa kruna. Stani malo. E, a sada, sviše dobro. Ovako, bravo. Ali pored te krune ti si nešto još nešto pitao. Tako, ovako. Dobro. Šta je ovo? Balon. Pa naravno da je balon. A, stani malo. Ovako. Pa ovako, ovako. I šta je ovo? Jeste srce. E, a stajmo srcu ovdje. Ima neke dve. Šta radi, ptičice? Jeste, ljube se u obrazu, tako? Da? E, dobro. Au, jao, stani malo, ali još nije gotovo. Nego, stani. Ej, treba će mi jedan dečak. Ja! Čekaj, polako. Evo, na primjer, o, ti si već bio, znači, polako, prođi. Polako se popi gore. Samo polako, drugari. Treba nam dečak jedan. Ovako. Dobro došao. Ovako samo. Evo da pokažemo našoj. Znači, čemu služi ovaj poklončić? Ovo srce ovako, da. Kako se zove ovo, zna neko? Srce, jesu, naravno srce. E, ali evo pogledaj čemu služi. Ovo je tvoj poklončić, to je zove za mene. Možete da pokažem na njemu, a ti će znati čemu to kako se zove. Kođeš da neki dečak. A ovo je za našu... Kako se zove, šta smo rekli? Zove se... Kako se ovo zove? Vatajka za... Vatajka za momka! Neću tako momka, da tebi treba vatajka za momka. Stvarno? Ja malo zvolim ti rekao. Polako, gledajte na pući.